Devojke, Patrikova mama mi je napisala mail zahvalnosti jer je on naučio da priča ruski jezik. Znate, devojke, tako je cool što su navijački kupaći ovde, ali samo ih ja slažem. Inače, baš je lepo što su se njegovi roditelji zahvalili. Da li ti se sviđa ovaj? Ne, uopšte. Čudna si, zar ti se ne sviđa ovaj? Nasja, bez pertli je još gore. Ja, tako si van vremena, to je trend, razumeš? Dijana, da li ti je samo Patrikova mama pisala? Ne, devojke, nije samo njegova mama. Brovastova mama je sigurno zahvalila što joj jedikuje sina. Ne, devojke, Federacija navijačica nam je poslala mail. Dijana, šta su rekli? Dijana, lažeš, zar ne? Kako mogu znati tvoju e-mail adresu? A? Devojke, pre praznika sam poslala prijavu, nisam vam rekla jer sam mislila da neće odgovoriti, ne mogu da verujem. Dijana, šta su napisali? Jesu nam napisali komplimente kako smo dobre navijačice. Devojke, ne mogu da verujem. Pokaži nam. Ajde, pokaži. Nastja, napisali su da na osnovu rezultata glasanja naš tim Zečica je uključen u listu učesnika navijačkog turnira. Ne mogu da verujem. Zečice? Očigledno je greška, mi nismo Zečice. Devojke, sada sam se opet smorila. A toliko smo sanjale o tome. Ma, dobro, zaboravimo na to. Devojke, nije greška, pogledajte kada sam poslala prijavu. Morala sam da napišem ime tima, tako da sam napisala Zečice. Ne smeta vam to, a? Da li nam smeta? Ne šali se sa nama. Ne, Dijana. Znači sad smo Zečice. Da, tako nešto. Devojke, to nije sve. Naši profesionalni kostimi Zečica stižu uskoro. Kakve vesti? Takve smo srećnice. Mi ćemo cool navijačice. Tamo gde cool navijačice jesu, takođe su i momci, znate? Da, Nastja, kao i uvek. Devojke, manje priče, moramo nastaviti sa treningom. Hajde, idemo. Da, idemo. Krenimo. Ajde. Dođavola, zašto se moj dezodorans prazni? Jesi ga koristila možda? Dođavola, kad ću naučiti da crtam strele? Uplašila si me i moje strele propala, razumeš? Slušaj, Maruška, mi ne koristimo muške dezodoranse, koristimo ženske, jel to je jasno? Pitam, a? Jel jasno? Jel jasno? Ne verujem ti, samo što sam ga kupila i već je prazan. Nosim ga sa sobom od sad, jel jasno? Devojke, da li je Maruška otišla? Jeste. Anja, da li ti koristiš njen dezodorans? Anja, previše se osjetiš na muški dezodorans, previše. Da, izgubila se boj, nemojte i reći. Dobro, nećemo, znam da se ti, Maruška, ne slažete baš. Kad ću da nacrtam strelu više? Pusti me da ti pokaže. Okej, devojke, vi crtajte strele, a ja idem napolje, moram da proverim Patrika. Ljudi, šta ćete uzeti, kašu ili musli? Musli. Ljudi, tražio sam od vas da podgrijete mleko, ali vi sedite samo sa tanjirima i kašikama. Da li treba da stavim musli i hranim vas? Ne, možeš mi staviti musli u tanjir, ali nemoj da me hraniš. Ok, Smiley, ja ću uzeti mleko. Jeste li vi moji prijatelji ili ne? Niste mogli da uzmete tanjire? Ljudi, sada ćemo da doručkujemo, operemo sudove i spoliramo auto. Novi klub se otvorio blizu, idemo tamo večeras. To nije sve usput. Hoće li navijačice da budu tamo? Idemo bez navijačica. Cool. Problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression is all that I wanted. The phone and Cool, bazen je naš danas, neće biti košarkaša ni navijačica. Tako da možemo da radimo što god hoćemo. Hajde da stigramo voda na vile, ti vijaš! Ti vijaš. Ti vijaš. Ti vijaš! Kostja vija. Znači ja vijam! Bomba!
Đavola, nisam naučila da crtam strele. Treba ti više časova, Sabdobi, uspećeš. Ali nemam para da ti platim. Nije skupo, 1000 dinara. O, gledajte, naši momci plivaju tamo. A mi hodamo i razmišljamo gde su oni. Da li je tamo i moj Kostja? Patrik, šta misliš o vodi? Da nije malo hladno za tebe? O, devojke, čao. Voda je topla, pridružite nam se. Igramo vodene vije. Ne možemo. Okej, čao onda. Ćao. Ćao. Artiom, ti vijaš. Devojke, hajdemo ponovo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Devojke, ako odemo, šta onda? Kamp će biti van kontrole. Jano, to je u redu, nema veze sada to. Definitivno moramo otići tamo. Slažem se, ne smemo propustiti priliku. Ako treba, zatvorit ćemo kamp i poslati luzere kući, ali moramo ići. Devojke, želim da idemo na to takmičenje tako jako. Moram da nađem dečka. Morat ćemo da sačekamo samo da nam stignu kostimi Naša naša avantura počinje! Ljudi, operite pažljivo, mora da gori. Okej. Smile, mogu li ja da vozim danas? Ej, ti ne znaš da voziš. Dajte, momci, dobio sam dozvolu pre godinu dana. Ljudi, perite dosta sa pričom, ja ću voziti. Ja ću da uglancam zadnji deo. Idemo na žurku, a luzeri će samo da gledaju za nama. Ljudi, kako ćemo plesati u klubu? Ovako. Ej, ljudi, sviđa mi se ovo. 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you Ne razumem ko je to. Devojke sigurno znaju da peremo auto. Daj, bravasti, neko mora da dođe u kamp. Bravasti, bude tiho oko kampa, inače će nas čuti navijačice pa nećemo ići nikde. Bravasti, ajde da vidimo ko je to. Smiley, gde da stavim peškir? Na auto. Šta je to? Ko je kucao? Ljudi, gledajte, paket. Wow, cool. Zar ne treba da potpišemo i platimo? Wow, cool. Okej, hajde da otpakujemo. Dobro. Baka mi je rekla da je loše da uzimamo tuđe stvari. Što, je li ovo tuđe? Pa bilo je blizu kampa. Momci, polako, sigurno sam da su navijačice naručile nešto. Ljudi, znam šta su naručile. Šta, bravasti? Tange i grudnjake. Ne bih rekao, unutra je nešto teško. Ajde da otvorimo i da vidimo. Okej. Da. O, košarkaši, vi ste uzeli naš paket. Hvala. Raspakovali smo ga. Navijačice su prepune samopouzdanja. Da, imaju previše samopouzdanja. Okej, ljudi, hajde da operemo auto i da odemo u klub. Da, idemo na žurku bez navijačica. Mora da su ljubomorne. Devojke tu su. Kako izgledaju? Ne znam još. Hajde da pogledamo. Da, idemo. Pakujemo stvari i idemo. Da. You know I met you in the dark, it was a Saturday night. Remember seeing Wow. Devojke, spremamo se. stuck in my mind, stuck in my mind. When I was having the time of my life, just felt I wasn't there. I tried to hold Devojke, spremne da osvojimo svet? Mi smo tim Zečice. Devojke, postaćemo poznate. Hoćemo li krenuti, devojke? Zečice mladaju. But now I'm glad that it hit me, 'cause I can't believe what I found. You try to hold me back and control me. Everything's a threat that will spoil me. Ljudi, ja sam skoro suv, pogledajte. Wow! Dakle, devojke, čujem da košarkaši danas idu u klub i mi idemo u klub. Uzgred, moj rođak živi u blizini. Idemo, može on da nas poveze, ajde. Možemo, ajde ako hoćete. Ljudi, pogledajte, su ovo naše navijačice. Aja. Oh. Momci, večeras idemo u klub. Košarkaši, vreme je da kažete ćao. Dijana, šta je ovo? Gde idete tako? Zašto ste se tako sredile? Zašto nosite torbe? Navijačice, gde idete?
Ljudi, mi odlazimo, kam će ostati bez nas? Idemo da osvojimo svet našom lepotom. Jano talentom, ne lepotom. Pa vi ste luzeri, košarkaši ostajete bez nas. Ne, ljudi, nije u redu. Dijana, o čemu govoriš da idete i zašto nas ostavljate? Jano, objasni mi. Ja ništa ne razumem. Momci, idemo na takmičenje, tako da ostajete sami. Nećemo potrošiti naše sjajne živote na vas. Ne trebate nam. Max, Bogom, stvarno si mi se sviđao. Ja idem da nađem novog dečka. O, košarkaši, kako nam je žao. O, dajte, to je cool, hteli ste idete u klub večeras. Niko vas ne kontroliše. Koje takmičenje? Da li je ovo kraj? Smile, mi smo učesnici, tamo su novi košarkaši. Oni su više cool od nas. Devojke, koji auto birate? Crni, beli ili rozi? Roze. Naravno, roze je naša omiljena boja. Devojke! Vi to raskidate raskidate s s nama. Da, momci, raskidamo i to raskidamo zbog takmičenja. Ali ako izgubimo, vratit ćemo vam se. Jano, o čemu pričaš? Jano, pobedit ćemo. Momci, one raskidaju s vama zauvek. Okej. Novi momci, zar ne? Srećno. Nismo to očekivali od vas. Pa, devojke, idemo. Devojke, tako je cool što idemo na takmičenje, ali mislim da nismo možda trebali ostaviti naše košarkaše, iskreno da vam kažem. Dijana, koga briga, naši snovi se ostvaruju, jesi luda? Devojke, zaboravite na košarkaše. Idemo na takmičenje i naći ćemo bolje momke tamo. Razumete? Tako želim da pobedimo. Dijana, šta nije u redu? Ne znam, Jano, auto se gasi. Dijana, zašto smo stali? Mislim da smo već upoznali cool momke. To mislim, ja. Dođevala, devojke, moramo vidjeti šta se desilo tamo, Ja, Jano. zašto ja ne znam ništa o autima. Pomoći ćeš mi. Dođevala, ne razumem ništa, ovdje su neki kablovi. Ne, Dijana, moj tate je rekao da treba ovdje da staviš tečnost za staklo, mora da se opere. Jano, već imamo tečno za staklo, oprano je. Šta se desilo, devojke, zar ne idemo? U redu, devojke, ne bi trebalo da paničimo. Nema veze što smo na sred puta, blizu rupe, blizu kuće, pa nećemo spavati napolju. Dijana, pre svega, to nije kuća. Zašto smo krenuli ovim autom? To je to, trebalo je da uzmemo crni ili beli auto. Zašto smo uzeli ovaj? Zato što ste vi odabrale roze jer vam je omiljena. Devojke, šta da radimo? Moramo stići kući nekako, vratiti se i uzeti novi auto. A kako ćemo doći kući? Zovite vaše momke, moraju doći po nas sada. Moraju. Nastja, raskinuli smo sa njima, ne verujem da će doći. Koga briga, ako želim ja mogu da mu se vratim, javit će se. Jano, požuri, zovi ga. Dođe, vola, ovde nema dometa. Ne? Okej, pokušat ću ja da zovem Smajlika. Mislim, nadam se da me neće odbiti, vidjet ćemo. Dijana, pozovi ga. O moj Bože, devojke, ima mreže, zovem ga. Ljudi, ugasit ću telefon da me pozivi ne ometaju u klubu. Ja neću da ponesem telefon. Opa, Dijana zove. Smile, nemoj da se javljaš. Ne, momci, odgovorit ću i reći ću i da se gubi. Halo? Dijana, reci im da dođu brzo, ovde smrdi jako. Baš je užasan smrad, mislim da je od šume. Halo, Smajlik. Smajlik, prestani da vičeš, nije pravi momenat. Imamo problem, u nevolji smo. Dijana, samo mu reci da dođe, ne znam zašto mu išta objašnjavaš. Smajlik, treba nam tvoja pomoć, možete li vi da dođete, auto nam se pokvario, blizu smo neke šume i kuća od cigala je tu sa nekim vratima, strašno je. Dijana, šta je tamo? Dijana, to nije moj problem. Halo, Smajlik, Smajlik, nemoj da prekidaš, molim te. Zauzet sam, Dijana, ćao. Devojke, košarkaši neće doći, Smajlik je samo prekinuo. Pa Nastja, zovi nekoga, ja ću da uzem torbu, umirem od gladi. Jano, jesi li poludela, idemo na takmičenje, moraš na dijetu.
Koga briga koje takmičenje, ovde smo zaglavljene, moram nešto da jedem. U redu je, zar ne? Ići ćemo na takmičenje, upoznati pravu ljubav. Hoću li ostati sama zauvek, šta? Devojke, nemojte paničiti, kliknuću ovo crveno dugme i sve će biti okej. Čekajte. I bit ćemo spašene. Daj, Dijana, niko nas neće naći ovde. Dijana, jesi spakovala sendviče? Dođavola, SOS Jana, da, sendviči su ti napolju, devojke, šokirana sam, ostala sam bez dečka. U redu, to je to, smiri se, prestani da vičeš, moramo da odemo odavde, dođavola ljudi, košarkaši odbijaju da nas spasu, šta da uradim, nema mreže ovde, hoćemo li morati da prenoćimo ovde u kolima, stavite like i prijavite se na kanal. Dijana, ajde da prošetamo do servisa i dovedemo ih ovde, ajde. Ćao svima, idemo do servisa. Zašto je tako neudobno? Devojke, probudite se, devojke. Devojke, kako da spavamo? Mi nikad nećemo stići nigde, opet smo u ovom automobilu. Budite se, ajde. Šta? Jao, kakav je ovo košmar, noge su mi utrnule skroz. Nisu li nam juče pomogli u servisu? Nismo našli servis. Šta? Devojke, mama, tata, pa nisu li oni pošli da nas traže? Ljalja, ko će nas tražiti? Oni svi misle da smo otišli na takmičenje da pobedimo. Devojke, ne plačite. Gde je Nastja? Devojke, gde je Nastja? Devojke, hajde da se prisetimo. Juče smo otišli da tražimo stanicu, ali je nismo našli. Vratili smo se, ja sam sela sa Dijanom napred, Da, Ljalja sela nazad. sam nazad, Nastja mi je bila u naručju. A zašto su sada tamo koferi? Devojke, zašto se derete? Zar ne razumete u kakvoj smo situaciji? Mi smo usred ničega, nemamo signala, glupa šklopocija neće da radi, nemamo hrane i Nastja je nestala. Ne mogu da verujem. Nastja! Nastja! Jesi li u žbunju? Nastja! Izađi! Devojke, sve je jasno, nema je nigde, izgubila se. Devojke, ja ne znam za vas, ali ja sam jako gladna. Znam da moramo na dijetu, ali gladna sam, stvarno. Jano, žao mi je, ovo nije kamp. Nema kafića, restorana i hrane. Žao mi je. Znate šta, devojke, za razliku od vas, ja sam spremna, imam pun kofer hrane. Ponela sam. I tako, Gigi, uzmi svoje stvari i ispakuj kofer, danas se seliš iz sobe, okej? Gde? Devojke? Gigi, zar se plašiš? Ideš u sobu navijačica. Devojke, da li ste ozbiljne? U sobu navijačica, zašto to radite? Objasnite mi zašto. Gigi, navijačice su otišle, nema navijačica, 2 sobe su prazne, Anja i ja smo ovde, ti si sama tamo, okej? Sama, na velikom krevetu. Devojke, recite mi zašto ovo radite, zašto? Da li me toliko volite, šta? Odlično je što nema navijačica, sad mi možemo da kontrolišemo kamp. Pa, ajde da proverimo sve. Da proverimo. Pozdrav sobo, odlazim u drugu, koji je veliki krevet i koji je veoma, veoma udobna. Jedva čekam, stvarno jedva čekam. Dijana, šta je ovo? Ovo je tvoj auto i ti znaš kako da ga popraviš. Ljalja, žao mi je, nisam ja servis, ne znam mnogo oko automobila, ukratko smrditi iz usta. Izvini, Dijana, tebi takođe. Žao mi je, Ljalja, nemamo gde da operemo zube. O, mamice, hvala ti za tu večeru, baš mi je prijalo. Evo, devojke. Devojke. Ovo je Nastin kofer. To znači da je tu negde i da će se vratiti. A, imam kamen u patikama. Da li neko ima vlažne maramice? Da, Nastin kofer je tu, znači da je ona tu negde, sigurno.
Ne, devojke, loše je što je kofer tu. Da je ona sama otišla, ponela bi kofer, a šta ako ju je neko možda oteo? Devojke. O, moje omiljene kobasice. Devojke, idem da jedem, a vi skontajte kako da popravite u šklopociju. Ja ne mogu da preživim ovde još jednu noć. Dobraga, nema signala uopšte. Ljalja, možemo da potražimo servis negde, šta misliš? Dijana, neću ponovo da šetam poljem. A zašto? Morat ćemo da ostanemo ovde zauvek, zato što ja ne znam kako da odemo do kampa, zaista. Jano, podelite kobasice. Ne, devojke, žao mi je. Šta ste mi rekli juče? Nemoj uzeti kobasicu jer će ceo automobil smrdeti. E pa žao mi je. Jedem sama. Dobro, Jano, dobro. Ljudi, ovo je haos, je li ovo kamp ili neka šala? Da, ovo treba da se reši. Navijačice su otišli na turnir i odmah je nastao neki nered. Ćao, momci! Zašto vičete? Nemojte da vičete. Pa kome da se žalimo, mi ne možemo da spavamo u svojoj sobi. Da, nepodnošljivo je, nismo spavali danima. Košarkaši nas ne puštaju da legnemo na krevet. Oni spavaju ceo dan. Luzeri, ne razumem. Vi, momci, ne možete da se nosite sa košarkašima. Da li vi to hoćete da mi to rešimo? Kdo pa smiri se? Kosti, ali to je istina? Da li su vas košarkaši uvredili? Da, mi hoćemo da se premislimo ili objasnite košarkašima da je soba zajednička. Generalno, bez navijačica je nekako loše. Da, sve je naopako. Momci, o čemu pričate? Odlično je bez navijačica. Ali smo glavne sada, mi ćemo uvesti red ovde. Gde su košarkaši? Spavaju. La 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 la. Ćao, momci, nova soba. Nova soba, nova soba. Sad ćemo ih mi probuditi. O moj Bože, danas ću da odem u stari Dijanin orman i naći ću njen stari kostim, obućet ću ga i slikati selfije. O moj dragi Bože, baš sam srećna, jako sam srećna, jo. Gigi, sad ćeš da živiš život navijačice, prave. Košarkaši, koliko dugo spavate ovde? Treba da ustanete i generalno ovaj krevet nije samo vaš, nego zajednički. Svi momci treba da spavaju tu. Da, gledaj, oni spavaju 24 sata. Da. Košarkaši, zar nas ne čujete? Dižite se. Kako me ljute, dižite se! Devojke, zar mislite tako da ih probudite? Mi smo to već probali. Polili smo ih vodom. Imao sam ih za prste, beskorisno je. I upucao sam ih, sve je beskorisno. Au, košarkaši! A to su dva košarkaša. A gde je Smajlik? Samo su se vratila dvojica iz kluba juče, Smiley nije. Nije se vratio. Izvinite, momci, ali u ovoj situaciji nemamo šta da uradimo. Potrebne su navijačice. Nešto ćete shvatiti, razbudite ih. Ej, ne, devojke, rekli ste da ste vi glavne. Ajde, rešite. Mi ne nameravamo da spavamo na podu još jedan dan. Ne nameravamo. Dođavola, nije lako upravljati kampom, ali ja to mogu. Anja, šta ćemo da radimo? Imam ideju. Možemo da premestimo momke u sobu navijačica. Tamo ima veliki krevet i to sve. Momci, to je ideja. Nema navijačica, idete u njihovu sobu. Ura! Stišajte muziku. Okej, Jano, gledat ću te dok jedeš svoje kobasice dok ti se ne osuše usta. Mi ćemo piti vodu i nećemo ti dati. Eto tako. Dijana, meni ćeš dati. Evo, razumem, uzet ću malo. Devojke, evo vam malo kobasice, ostavite mi vode, bit ću žedna sigurno. Zapravo ja mrzim kobasice, inače ne jedem uopšte meso. Ali današnji uslovi... Evo, izvoli vodu, Jano. Jao, Jano, kako jedeš takve sendviče? Ti nećeš? Hoću. Dođavola, Gigi, i ti si rođena navijačica. Svi tvoji prijatelji će biti šokirani koliko sam prelepa i navijačica do kosti. Cool, uspeli smo se preselimo. Da, sada ćemo živjeti u sobi sa roze zidovima. Momci, ja ću biti glavni u ovoj sobi. Okej, Kosti, je bitno da je krevet veli. Šta? Momci, ne ulazite! Ja sam u stvari navijačica i ne ulazite u ženske sobe bez kucanja. Kako je to vaspitanje? Strašno! Gigi, šta to radiš? Mi ćemo živjeti ovde. Tako da izlazi Gigi. Ej, polako sa mojim Gigi. Kako mislite izlazi? Zapravo su me glavne premestile ovde. Anja i Knopa. Vidite, čak je i moj kofer već ovde. Vidite ovo. Šta da vam kažem više? Gigi, ne brini se, ne samo da su tebe, nego su i mene preselili. Mi ćemo također ovdje živjeti, pa moram da izvadim kupaće kostime. Nije loše, ja ću baciti dušek tamo ću živjeti. Artiom, ne, ja ću biti tamo. Momci, nešto ste pobrkali. Gigi sama treba da bude na ovom velikom krevetu, jel to jasno?
Pa gde su da slobodni ormari? Gigi, ti si moja navijačica, mi ćemo da živimo zajedno. Da, Patriče, ja sam već navijačica. Gigi, oduvek sam znao da si ti najbolja. Patriče, ali vi nećete spavati ovde, zar ne? O, moje nove papuče. Momci, sklonite te smrdi bube, tu ćemo sušiti naše čarape, savršena podloga. Devojke, sad ćemo jesti, osvežiti se i nastavniti. Devojke, da li mislite da smrdimo? Dijana, naravno da smrdimo, ceo dan smo provele u ovoj šklopoci. Užas. Devojke, zamislite kako naši košarkaši kukaju za nama, verovatno ne nalaze mesto gde mogu bez nas, a mi nismo u kontaktu. Devojke, znate šta, mi uopšte nismo cenile što smo imale. Nedostaju mi ti luzeri, košarkaši, kamp i sve. Meni kamp fali. Devojke, dosta melankolije. Ajde da sve utovarimo u auto i krećemo, važi? A šta ćemo sa autom? Gurat ćemo! Okej, Dijana. Jano, stop, ne zatvari vrata, Nastin kofer. Stani, Dijana, nemoj, šta ako se ona vrati, treba će joj kofer. Logično, šta ako se vrati i nema joj ovde kofera, a treba joj. Mislim da treba da ga ostavimo ovde. Da. Nastja, mi idemo. Dijana, ajde da guramo auto. Ajde. Devojke, naš slogan. Zečice su snažne, zečice će uspeti. Guraj! Da, devojke, ako ovako nastavimo, gurat ćemo još dugo. Jako sam se umorila, Dijana. Stani! Hvataj ga! Čekaj. Tođovala, devojke, ostale smo bez voljenog auta. Ne više voljenog. Devojke, ostavite suze po strani. Dođovala, pa nama je sve u tom autu, i šminka i telefon. I moj takođe. Ne brinite, devojke, naći ćemo put kući. Idemo, želim devojke. kam brzo, želim kući. Ja želim kući devojke, takođe. ajde. Devojke, hoću u kamp da se okupam u mojoj kadi. Devojke, sigurna sam da nas čekaju u kampu. Da, već su nam pripremili kadu i napravili neki obrok. Zečice su jake, zečice su hrabre, zečice će uspeti. Max, sećaš li me se? Ja sam generalno spavao, bravasti. To đavola, ne sećaš me se? Bravasti, kako ne razumeš? Pa prestao sam da dišem i to je to. Gde je Smiley? Bravasti, Smiley nije u sobi. Pa dobro, zar se ne sećaš da je ostao u klubu juče da opere sudove? A da, tačno, on je sebi naručio neko skupo jelo za koje nije mogao da plati. Fuj, sećam se tih slina. Bravasti, ne sline nego ostrge, ali ni njih ne možemo da svarimo. Smajlik je totalno bez sreće. Dobra ga, gde su navijačice, zašto nas nisu probudile? One su na turniru, pa gde bi bila? Tačno, one su nas ovde ostavile i otišle na turnir. Jana, šta li ona radi tamo? Evo, mene, na primjer, uopšte nije briga šta Ljalja radi tamo. Max, ne bi trebalo da budeš takav, da su navijačice ostale, Dijana bi platila za Smiley i Smiley bi bio s nama. I tako, neće više biti navijačica na kampu. Ovde su otišle da turniri i nisu se javile. Najverovatnije im je super tamo. Možda su dašle neke nove bobke tamo. Šta gledate, vaše navijačice se neće vratiti. I mi smo sada glavne u kampu. Anja, kako ti kažeš, ako si ti glavna, onda si ti glavna. Da, Kostja, sve će biti kako ja kažem. I tako, ljudi, danas ću postaviti novo obaveštenje i čekat ćemo nove stanovnike. Oh, konačno, neka promena. Gde ste svi vi nestali? Košarkaši! Šta gledate, pa gde ćemo da jedemo? Da li se Smiley vratio? Ne pratimo mi vašeg Smajlika. Usput, navijačice nisu u kontaktu sa nama, možete li ih nazvati? Ne navijačice, dobro nam je bez njih. Devojke, osjetite taj miris panaća. Zdrava hrana. Mi smo kući. Devojke, mi smo zečice, mi uvek pobeđujemo.
Dom! A gde su svi? Gde su košarkaši? Zar nas neće dočekati? Košarkaši! Košarkaši! Luzeri! Nisu nas ni dočekali. E tako, danas meni u kampu se menja gomboce, piva, gomboce sa višnjama. Da li vam se to sviđa? Da, sviđa nam se. Stanite ljudi, stanite odmah. Ovo je moja propast. Dođemo. Navijačice? Zašto su tako prljave? Košarkaši! Luzeri! I turnir je gotov? Dođavola, zamišljao sam kako jedem picu. Luzeri! Košarkaši! Vode! Kobasice! Vode! Dijana, šta se desilo? Kostja, ispričat ću ti sve posle. Devojke, šta je s vama? Dijana, ti pod hitno moraš u kuću. Da, ljudi lajkujte i pretplatite se na kanal, čekajte nove epizode, vidimo se. Dijana, nije bitno, glavno je da se sve završilo dobro, vratila si se, samo nemaš ideju koliko sam sudova oprao u restoranu. Smajlik, jadniče, da sam ja bila tu, ja bi platila za sudove i ne bi morao da pereš ti sam. Dijana, neću te pustiti nigde. Smajlik, i ja takođe. Ukratko, devojke, idem u prodavnicu danas. Navijačice su me pustile, kupit ću majice i topove tamo. Idem u prodavnicu sa tobom, jesi li pitala za mene? Devojke, šta ste rekle navijačicama da vas puste u kupovinu? Hoću ja da idem sa Maruškom. A, šta ste im rekle? Kako ste ih ubedile? Gigi, ne treba mi dozvola od navijačica, idem u prodavnicu, samo moram da nađem nekako novac, razumeš? Ne razumem, gde je ostalih 2000 dinara? Imala sam 3 juče, ko ih je ukrao? Hoćete da napravim haos ovde? Jeli, pitam, ko je ukrao? Kod opade viči, rekla sam ti, pre 2 dana novac ti je bio ukraden takođe. Devojke, ja sam izgubila svoj novac pre par dana. Pa ja sam izgubila novac, uglavnom bez novca sam već 3. dan. Ajde napolje da pitamo ko ulazi u našu sobu, ajde da krenemo. Da, sigurno će nam reći. Dajte, ajde da se žalimo navijačicama. Da, devojke, žalit ćemo se, pustite ih da čuju. Znači da idemo u kupovinu sutra. Anja, za koliko novca ćemo ići u kupovinu? Sa 1000 dinara, šta da kupim? Devojke, kako užasno izgleda, ovi poljupci su baš grozni. Oni se ljube za stvarno, ne bi sebi nikad dozvolila tako nešto. Spirita se, Dijana je 16 godina, Smajlik 17, normalno je. Ovo je užasno, Smajlikov jezik dodiruje Dijanin, fuj, fuj. Gigi, skloni se. Ko je ovde? Niko nije ovde, Dijana. Okej, Smajlik, hajdemo napolje, treba da proveriš luzere. Hajde, idemo. Pa Dijana, ja sam se skroz promenio, reci mi šta god želiš, ja ću to da uradim. Smajlik, šta da uradim? Zadatak je da kontrolišeš luzere, jer oni nisu uradili svoje vežbe danas. Shvatio sam, ja ću kontrolisati sve. Dobro, ja ću se naći sa navijačicama, nisam ih videla danas. O, Dijana, zaboravio sam loptu. Smajlik, nađimo se napolju. Nije u redu, htjela sam da se požalim da mi je novac ukraden, ali ona se ljubi. Ne brini, Knopa, naći ćemo ostale navijačice i reći ćemo im sve, okej? Sve ćemo im reći. Knopa, nije samo tvoj novac ukraden, svima je. Da, stvarno, hajde da ih potražimo. O, devojke, čao, jeste li jele do sad? Ne, momci, nismo još jele. Zašto ste tako besne? Neko nam je ukrao novac. Tačnije, ne nama, nego meni. Uspod, momci, da niste vi ukrali možda. Zašto bi mi krali od naših devojaka? Jeste li poludele? U redu, devojke, onda nam recite kasnije da li ste pronašli novac ili ne, želimo da jedemo.
Neki od momaka su sumnjivi, da nije to njihovo maslo. Knopa, zar nisi čula šta je Patrik rekao? Zar nisi čula? Već jednom. Gigi, ali Knopa nema dečka, tako da su mogli da ukradu. Maruška, zašto povlačiš naše bobke? Dobro vas ti, hoćeš da ideš sa mnom u prodavnicu sutra? Ali rekao si da nemaš para. Sestra mi je uplatila novac na karticu. Jel ti poslala dosta? Poslala mi je 500 dinara. 500 dinara ne možemo do prodavnice, samo taksi je 200. Dobro vas ti, pošto nemamo para za taksi, ići ćemo autobusom. O, momci, što sedite ovde, o čemu pričate? Dobro vas ti, samo nemoj da kažeš da je moja sestra poslala 500 dinara. Dobro, neću reći. O, Smiley, gde si bio? Smiley, zbog čega si tako srećan? Da, momci, ne možete da zamislite, oprao sam takvu planinu posuđa u restoranu, a sve zbog nekih dagnji, školjki. Znači, srećan si zbog pranja toliko sudova. Smiley, sledeći put gledaj na cenu pre nego što naručiš. Maksu, ćuti, ne zbog toga. Srećan sam zato što je sve dobro sa Dijanom, oprostila mi je sve i ja sam njoj oprostio. O, pa ti si šmeker. Ja ti ne bih oprostio. Ni ja. Dajte, momci, prestanite da me zadirkujete, bolje da idemo da treniramo luzere, jer nema treninga danas. Smiley, šta je to ušlo u tebe? Nek se sami treniraju. Momci, dajte, hajdemo. Pa Jano, ja mislim da treba da se složiš sa ovim. Zavisi od toga koliko plaćaju. Nije važno koliko plaćaju, glavno je da nas Dijana povede sa sobom. Okej, meni nije problem. Navijačice! Navijačice! Zašto si lagala? Ja sam izgubila 2000 dinara iz svoje sobe, ti lažeš ovde. Moramo pratiti tinejdžere zapravo. I ja sam izgubila novac, isto. I 1000 dinara su meni ukrali pre 2 dana. Ja sam izgubila 10.000, ali to normalno? Maruška, otkud tebi 10.000, a? Što ti? Nisam razumela, ali ko ti je dao dozvolu da doneseš novac u kam? Čekajte, mi imamo sef, rekli smo sav novac ide tamo, šta je problem, ljudi? Onda moram da tražim 2000 dinara i da idem da trčim za tobom da mi daješ novac, šta? Ja ne verujem nikome sa svojim novcem, sigurnije kad je u torbi, sigurno. Jano, Ljalja, zdravo, kakva je to buka, šta nije u redu? Dijana, požuri vamo. Dijana? Devojke, šta je bilo? Knopa je izgubila novac. Koliko? 2000 dinara. No, pa nemoj se nervirati. Ako neko treba 500 dinara, možeš doći kod mene posle podne, daću ti, ne brini. I Maruška izgubila 10.000. Maruška, žao mi je zbog tvojih 10.000, sumnjam da si ih imala, ali ako zatreba, ja ću ti dati, nije problem, stvarno. Nekoliko, nestalo je 10.000. Okej, Dijana nije prevarena, devojke. Šta je sa njenim raspoloženjem? Zašto je tako srećna? Ljubi se sa Smajlikom, pa je u dobrom raspoloženju. O, devojke, zdravo, drago mi je da vas vidim. Ćao, Dijana, imamo nešto za tebe, ponuđeno ti je da se pojaviš u reklamama. Da, Lijana, ja smo ti leva. I desna ruka. Pa, hoćemo moći da snimamo sa tobom. Please. Dijana! Da, devojke, šta ste rekle? Dijana, zbog čega si tako srećna? Da, sijaš i ništa nam ne govoriš. Danas sam u tako divnom raspoloženju, devojke. Nisam razumela zašto stojite ovde. Rekla sam vam da ću vam uveče dati pare. Slobodne ste, možete da idete. Okej, devojke, idemo u šetnju. Nisam mogla ništa da čujem, ništa. Uf. Pa, Dijana, pa Smiley i ja smo zajedno. To je tako slatko. A sad o glavnoj stvari. Ne razumem, devojke, šta moj lični život nije glavna stvar za vas. Veoma stvarno jeste. Dijana, pozvana si da se pojaviš u reklami, možeš li misliti? Tako mi je drago zbog tebe. Da li ste ozbiljne, odakle vam to? Zar si zaboravila, pa mi smo ti menadžeri. Da, i u mailu piše, Lady Dijana, pozivamo vas da budete lice reklame. Cool, pa šta je sledeće? Dijana, želimo da snimamo sa tobom, molim te. Cool, devojke, ali u kojoj reklami? U reklami za čačkalice. Ne, devojke, mogu samo da zamislim kako stojim tamo da čačkam zube, a vas dve ste sa strane. Neću da reklamiram čačkalice, ne zanima me to, zaista. Ali Dijana, moraš početi sa nečim manjim. Svi će umreti od ljubomore kad nas vide u reklami. Jeste li ozbiljne? Da, umreće, ali ne od ljubomore, nego od smeha. Nećemo reklamirati čačkalice za zube, zaista. Vidim, nije ti uopšte stalo. A mi smo htjele da zasijamo. Devojke, mi ćemo definitivno zasijati, samo morate sačekati normalnu ponudu, idemo. Dijana, ako bude cool ponuda za reklamu, hoćeš me povesti sa sobom? Već dugo želim da se pojavim u reklamiranju uložaka, daju tako lepe uske pantalone, baš je šik, strava. Devojke, naravno da hoću, Ljalja, naravno da sanjaš. Momci, zašto donosimo psa? Čuješ li, Artjome, nastavi? Zato što mi se sviđaš. Da, uvek laje na nas. Teddy, budi dobar, samo probaj da ujedeš.
O, gubitnici, ne kapiram, jeste li radili jutarnju Pa, vežbu? ajdemo na trening. Požurite. Okej. Ne razumem šta će Dijanin tedi sa tobom. Doneli su ga na šišanje. Da, htjeli smo da ga damo Dijani. Daj mi ga ovamo, ja ću ga dati lično Dijani. Šta čekate, požurite na trening. Moramo da vas dovedemo u kondiciju. Pa momci, snađite se sami, ja idem da odnesem psa Dijani. Okej, ljudi, idemo na trening. Ne razumem. Okej, uradit ćemo čučnjeve, košarkaši će otići i onda idemo u šetnju. Prestanite da šapućete. Zaletimo se brže. Košarkaši, vi ste takvi hrtovi, da li ste znali da je Knopi ukrade novac? Ne bi vikali, ali bolje je da odu da pronađu lopova. Da, vi uopšte ne kontrolišete ništa. Momci, zašto je uopšte verujete? Zašto mislite da je imala taj novac? Koliko nedostaje? 500 rubalja. Danas ukradeno. 500 dinara, čuješ li Max, a nisi ti? Čuješ li, bravasti, ne znam ništa. Moja sestra mi je poslala ovaj novac, idemo na vežbanje. Da, hrtovi, bolje bi bilo zaista da potražimo lopova. Košarkaši samo pričaju kao gospodari. Da, sjajni gospodari. Na šta ciljaš? Mislim da si uzeo novac od Knope. Bravasti, rekao sam ti, moja sestra mi ih je poslala, sve sam ti rekao. Ja ti ne verujem. Dijana, nema nikoga. Već zovem da saznam gde je Teddy. Dijana, gde je Teddy? Svejedno, još uvek se dovodi u red. Bio je tako prljav. Ljalja, prošlo je već 3 sata. Teddy je trebao stići. Dijana! Teddy! Evo Dijana, povedi sina, doveli su ga, ja sam ga uzeo, nisam ga ni stavio na pod, bojao sam da se ne uprlja. Teddy, dragi moj, Smajlik, hvala ti si tako dobar. Dijana, sve je za tebe. Smajlik, tako si se promenio, to je super. Da, konačno si prestao da povređuješ Dijanu. Devojke, polako, sve u našoj vezi je sjajno. Nemojte pokvariti to. Ja ne bih verovala ovom Smajliku. Okej, bebo, otišao sam da treniram gubitnike, sve je pod... Hajde! Devojke, šta gledate? Nemojte biti ljubomorne. Mi nismo. U redu, nikad neće naći svoj novac, pošto košarkaše nije briga, navijačica nije briga, nikoga nije briga. Knopa, sunce, ne uznemiravaj se, definitivno ćemo pronaći tvoj novac. O, devojke, Smajlik. Sad ću reći Smajliku, neka to shvati. O, devojke, zašto ste tako tužni, ili vas neko uvredio? Ukratko, Smajlik, Knopa je izgubila novac. I ja isto. Možeš li otkriti ko je ukrao to? Ne razumem, na koga mislite? Na momke, luzere. Ali nismo sigurni da klevetajte. Da, oni to ne bi uradili. Moj Patrik mene ne bi lagao, sigurno. Ukratko, devojke, idemo, tamo treniraju. I tako, momci, sklekovi. Max, radimo iz klekove. Muka mi od njihovih treninga. Hajde, oni će onako otići uskoro. Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Pa, momci, kako ste? To je sve, Knopa, sad će Smajlik da se pozabavi njima. Nadam se. Sve je u redu, već smo umorni. Smile, nekako su letargični. Treba ih trenirati i trenirati. Momci, sada se ne radi o treningu, ukratko, gubitnici, Knopa je izgubila 500 rubalja, ko je ukrao? Nikada ne bih uzeo, ja sam iskren, moje srce je svedok. Kako veze tvoje srce ima sa tim? Momci, priznajmo ko je uzeo, inače će sada početi da pretražuju sobe. Momci, ne treba mi, znate i sami, donio sam zalih od kući, a ima ih 7000. Kostja, ćuti, inače će svi početi da traže zajam. Ne znam, momci, otišao sam u toalet. Nigde ti ne ideš dok ne vidimo o čemu se radi. Pa, momci, šta mislite, ko je uzeo? Ne znam, ali danas je sestra prebacila 500 dinara na Maxovu karticu. Košarkaš je mutan. Dobro je. Slučajnost, ne bih rekao. Bravasti, šta to radiš? Moja sestra mi je prebacila novac, šta nije u redu s tim? Stvarno, bravasti, kako to možeš, on je naš prijatelj. Ja sam za pravdu. I sigurna sam da je to istina, da niste uzeli novac kao fol. Imamo malo glažljivca. Dođavala, Max. Kako možeš to da uradiš? To je sve, ja mislim da je ovaj crveni gotov. Verovatno ćemo imati 2 košarkaša. A to su košarkaši, normalan primjer za gubitnike. Nisam ti uzeo novac, kako da vam to dokažem? Ne treba ništa dokazivati, samo vrati 500 rubljeva Knopi, a onda ćemo se pobrinuti za tebe u sobi. Odmah sam shvatio jer znam da se on i njegova sestra ne slažu. O, već je obračun. Dakle, Knopi je ukradeno 500 dinara i Smajlik je sada to rešio. Zašto svi su naletali na mog Maxa? Zar je on kriv? Ne razumem. To je to, dosta je vike. Evo, uzmi. Znate kako, devojke, reći ću vam, ja sam sumnjala na ovog košarkaša Maxa. Stvarno jesam. Šokirane smo. Knopa, tvoje? Smajlik, hvala. Max, nisam očekivao ovo od sebe. Smajlik, znam zašto si se zauzeo za mene, jer sam ti bivša. Šta?
Devojke, šokirana sam. Šta se ovo uopšte događa? Opet ova Knopa sa svojom ljubavlju. Nemam reči. Dijana, Nemam rekla sam ti reči, da je zaista. Smajlik nepopravljiv. Rekla sam ti. Dijana, ne budi uznemirena. Moj dečko je lopov. Devojke, zašto sam ponovo oprostila ovom glupom Smajliku i ova Knopa uvek sve pokvari? Ljudi, lajkujte i prijavite se na kanal, sačekajte nove epizode sa Smajlikom, ne znam šta da radim, opet me je prevario. Zdravo. Ćao. Knopa, samo sam ti pomogao da dobiješ svoj novac nazad. Dođavola bivša. Knopa! Nadam se da Dijana nije videla. Devojke, u pravu ste, on se nikada neće promeniti. Dijana, moj Maks je ukrao Knopi pare. Stvarno mi nije jasna ta Knopa. Ne znam. Dalja, ne treba mu Knopa, već novac. Dođavola devojke, kakve momke imamo. Košarkaše, devojke.